Evo igrica mi je jako zanimljiva, mislim igrica na oživljavanje lutke, da tako da zovemo. I tu se trkaju u tome, odnosno takmiče. Hajde, hajde, Slovenija! Jako zanimljivo šta da vam kažem. Ćao ljudi, vodimo se u fan zonu u Olimpijskom parku, pa hajde da vidimo šta sve tamo ima. Evo nas na ulazu. Ono što je bitno jeste da u fan zonu, odnosno Olimpijski park, ne sme niko da unese sobstvene stvari, odnosno nešto veće od male torbice, kao što su ovi ranci. Evo, takođe na početku imate i odmah neki, da kažemo, bar gde možete da se raspadite pre nego što uđete, ali već ću vam cene pokazati unutra kada uđemo, da ne stajemo sada ovdje. Danas se u fan zoni gleda utakmica između Španije i Italije, tako da su redovi, kao što možete vidjeti, ogromni. Baš se dugo čeka. Mi ćemo sada sa akreditacijama da uđemo na ovaj ulaz za medije, tako da nam je nešto olakšano. E sad, čemu služe ove fan zone? Pre svega da gledaju utakmice oni koji nemaju karte za stadion, ali i ujedno da se zabavite ovde i malo doživite tu fudbalsku atmosferu. Stižemo i do prvog štanda, ovde se igraju neke zanimljive igrice. Ovo je gol i navijači brane lopte, odnosno pokušavaju se u ulozi golmana. Tu je i zvanični šop Eura, gdje možete da nađete dreseve i ostale sitnice reprezentacije, pa hajde da vidimo i kakve su cene. Tu su cene, Beber kapa je 20 eura, imamo šal 25, majice 30, dres 65, pa sve do 100. Ajmo dalje, tu su zatim ostale igrice, Hisense. Navijači se ovde dobro zabavljaju, tu su i naši navijači, kao što vidite u Srbiji. I sada ja mislim da neću moći da vam pokažem zapravo koliko stvari ovde ima, pošto je jako velika fan zona i jako zanimljiva. Ja sam prvi put došla ovde, a ovde smo nekih 8 dana, tako da sam se stvarno oduševila. Mi smo malo zakasnili, bili smo na utakmici Srbije i Slovenije u poslednjoj konferenciji za medije i u mix zoni, tako da smo malo zakasnili ovde i zato veliko gužva, nismo stigli da priđemo malo više u tom dijelu gde se gleda utakmica, ali eto odavde bar ćete moći da steknete utisak koliko ljudi zapravo ima. E sad, ukoliko ovladite, tu je fast food, cene su oko 10 evra sve, imate pomfrit, burgere, njihove kobasice, tako da eto, nećete ostati gladni ovde. Tu su i cene pića, solidne kao i u cijelom Minhenu, mislim da se očekuje da budu malo jače cene posle fan zona. Ono što je bitno jeste da se čaše naplaćaju, odnosno dajete depozit koji vam vraćaju kada vratite čašu ili možete da je ponesete kao uspomenu kući. A ako se umorite, uvek možete da odmorite na travi pored, pošto
se je ovo zapravo u jednoj šumi, odnosno malo dalje od samog centra grada. Portal.